Odbrana Ratka Mladića još nije dobila nikakav odgovor od suda u Hagu na zahtev da srpski lekari posete i pregledaju teško bolesnog generala u zatvorskoj bolnici. Inače, prema proceduri imaju rok od 21 dan da odgovore na zahtev, a ako to urade i ranije i u tom periodu lekari odu u Holandiju, onda se smatra da su bili prilično ekspeditivni. Poslednji put pre nekoliko godina, kada su lekari išli da ga pregledaju, otišli su u roku od 3 nedelje. Takođe, iz Holandije se vratila Mladićeva supruga Bosa, koja mu je 2 dana bila u poseti. Kako je rečeno, on je ostao u bolnici nepromenjenog zdravstvenog stanja. Teško je bolestan, ima upalu pluća, vodu u plućima i slabo mu radi srce. Srpski stručnjaci smatraju da je to posledica lošeg lečenja virusa, koji je preležao početkom avgusta sa prilično blagim simptomima i bez temperature. Naročito što general nikada ranije nije imao problema sa plućima. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.